pirinaš na tu testu od palačinke, opet mešati, staviti uštipke i opet sa nečim drugim koji može da bude. Šta najviše volite u Boliviji? Šta više najviše da igram, to volim jako da igram. Jelo je. Ste gladni kod nas u Jugoslaviji? Ne, ne, nisam gladni, nisam. Ali najviše mi se čine da mi fali ta muzika, ono, da igramo na ulici, da se veselimo i tako. Jeste, ne kažem da Jugoslaveni ne voli da igra, oni voli jako da igraju, ali moraš im malo i rakice i malo da ih postigneš, pa onda tek da se ide. Ali... Kod vas se ne pije rakija? Kod nas ne, kod nas se pije koktele. A to su rakije mešano sa nečim, sa nekom sok od recimo limuna ili od naranđe ili bilo kog voće, to su koktele. To bi se pa dobro, koktele i to se ovde zove koktele. To se najviše pije. Porodica Rivero Smitrović domaćin je uličnih trupa južnoameričkih svirača koji toplinom i ritmom razgaljuju naše trgove. Upoznali smo tako što su oni upravo svirali tako na ulici, pa sam ja normalno otišla da ih vidim i onda tako da su rekli da li je znam neko mesto gde bismo bi oni prenoćili i tako. Ja, pošto mi smo imali dosta dovoljno prostora da možemo im dati, onda su dolazili kod nas i onda tako da je svaki put kad su dolazili, onda samo su nas zvali, e, dolazimo, je kadene, super, možeš da dođeš i tako. Možete da dođete i onda smo se tako družili, a meni je predstavljalo jako zadovoljstvo zato što ipak sam pričala sa njima, videla kako pevaju, nekako sam osetila kao da je moje rođaci ili neko dolazio, ipak neko tu da je sa mnom u porodici. Ja mislim, čini mi se da je i za moje takođe bilo lepo zato što smo nekada i pravili žurke na taj način i onda tako da smo igrali, tako da nam bilo lepo. Jel nekad tugujete što ste daleko od svoje domovine? Nekada jeste dosta, zato što je razdaljina je dosta velika. I takođe običaje su drugačije, ne? Kao što kažem, to su različiti, latinoamerička, odnosno Bolivija je i u samom Latinoameriku se razlikuje, zato što imamo jako veliki procenata indijanaca, u stvari najviše imamo indijanaca, pa tek ono, dobro, mestisos i tako dalje. Polovina stanovništva su indijanci. Jeste. Tako da je, ona je potpuno mešana između neka inkajsko vremeno, tako sa svim tradicijama, sa svojim običaji i tako. Tako da je, kad god ideš tamo, onda čini ti se da nisi išao u pravo latinoameričko, nego neko sasvim drugačije mesto. Viktorija se ne bavi poljoprivredom. Živi od jezika. Drži časove španskog. Ja imam djaci koji su studenti, koji su stariji ljudi, koji su džak i koji su deca takođe, svih uzrasta. Zašto se uči španski i koliko se uči? Pa čini mi se da sada je jedan je na drugom mjestu po važnosti jezik u svetu, posle engleski, tako da je i zbog muzika i zbog tih serija koje se dosta javio tu. Tako da je sad trenutno popularno Jugoslavije. Ne bi, kad sam ja došla pre 10 godina, jako redko se učio taj jezik. Redko su bili ljudi koji su hteli inače da jeste. Više je bilo prisutno italijanski, francuski jezik, ali sad i španski je naše svoje mjesto. Zbog toga što bismo da odemo u Dominikansku republiku? Ja, ima dosta ljudi koji idu jeste u Dominikansku republiku sada. Verovatno zato što im odgovara sada ili zato što najviše zato što ne treba im viza za Jugoslaveni tamo, tako da je... Tako vi spremate ljude da postanu građani Dominikanske republike, a vi ste postali građani Jugoslavije. Nemate naše državljanstvo? Nemam, zato što do nedavno Jugoslavija nije priznala dvojne državljanstvo, a Bolivija također ne priznaje. Mada planiramo da volela bih da imam odnosno jugoslavensko državljanstvo, zato što
eto, hoću da ga ima. Ali ćemo vidjeti, još to, nismo još išli da se raspitujemo i da vidimo šta treba i kako treba. Pričamo o jeziku. Kažete nam, kakve sve smicalice imate kad govorite srpski jezik, šta se sve dogodi? Aj. Već ste primetili, ja verovano. Jedna od najvećih problema moja je između B i V malom. Zato što na španskom uglavnom se ne razlikuje taj B i V. Kaže se B i sad mi kažemo B čika ili B grande, odnosno V veliko ili V malo. Na taj način ne znamo da ga piše, znamo da koje reči može da bude na kome slovo i koje. Ali izgovor, nemamo sluha, zato bukvalno nemamo sluha. I onda ovdje je tačno se zna ko je bo i ko je vo, ne, normalno, zato što imate sluha. Ja imam stalno probleme zbog toga, zato što ima reči koje potpuno su drugačije znače. Recimo, kad ja, moja učenica se zove Vesna, ja moram stalno paziti i razmišljati da ne trebam da kažem Besna umjesto Vesna, ne, zato što je Besna je sasvim drugačije značaj nego Vesna. Isto mi se dogodilo kada sam ja imala sam povreda na noge jer sam pala i onda sam morala ići kod lekara i onda oni su stalno me počistili i tako. Stvari, zapravo oni su rekli previjali nogu. Ja? Mm-hmm. I jedan dan, pošto je bilo subota, ja sam otišla sama. Inače sam išla uvek sa Jovanom ili sa mojim svakvekrvom. Neko bio uvek pored mene i onda ja išla sama ja. I onda jedan gospodin bio tamo, odnosno jedan lekar koji inače nije prvi put ga vidi, nije bio tada, tamo kada smo mi otišli. I onda on kaže, da, izvolite. Ja kaže, dobar dan, molim vas, hoćete mi prebijati noge? I on meni me gleda tako. Ja sam skontala da nešto nije u redu, ona, prepovijati nogu. I onda kaže, ajde uđi. I onda tako da je stalno imam te problematike i smo joj bojbo. Kako sprime ljudi kad čuju da ste iz druge zemlje, tako daleke zemlje, a da pričate lepo srpski? Lepo, jako lepo, tako da imam jako puno prijatelji ovdje. Čini mi se da sam ja interesantna za njih, zato što je drugačije sam, tako da je uvijek sam bila jako lepo primljena. I bilo gdje da sam bila, bilo da sam bila na fakultetu sa stranih mojih profesora, ali bilo da sam bila na ulici ili kako god me gledaju, prvo me kaže, jel si ti kineskinja ili japankinja ili indonezijanka? Tako, uvijek me asociraju na to nešto. I onda poslije kaže, ako sam iz Bolivije, i onda kaže, aj, kako, i kako si ti došla do ovdje? I onda tako krene priča. Tako da ja nikad nisam imala neku ružnu uspomenu, da kažem da neko mi je kao, aj, ovo, ne. Nego uvijek bilo jako lijepo. Uvijek sam bila dobro primljena ovdje. Jel volite što ste bili đak generacije Josip Broz Tito u školi Socijalistička federacijna Republika Jugoslavija? Jeste. Ja uvijek kažem tako da ponovo se vraćamo nazad. I da ponovo mi kaže, znaš šta, posle svega što je ovdje i mi kažu, sad možeš da odlučiš da li će sići ili neće sići. Ja bi ponovo odrekla, mogu, hoću da ide. Zato što ovdje nije samo što sam dobila obrazovanje što se tiče ovaj fakultet, nego sam dobila mnogo više od života. Ja čini mi se da sada mogu da živim bilo gdje u svetu. Hvala vam što ste protekli sat vremena proveli sa nama. Sa nama je bila i Viktorija Riveros Dimitrović, naš stranac iz Bolivije. Sljedeći put opet sam sa vama ja, Jelena Stamenković. Thank you.